I onda sad se vidi svetlo, a to je ovaj. Pozdrav još jednom. Evo, nailazi voz, sad sad ne snimam ovamo, znači ovamo je reka Tisa. I most preko reke Tise. Železnički drumski most preko reke Tise. Evo. Nailazi voz, pa neće ovaj automo... Evo je roda preleći. Znači reka Tisa i evo sad, evo ga voz. Pali kameru! Pali kameru, brzo, brzo, kamera, pa det! Pa evo vidiš, snimam te. Evo, nije loš. Zalazak sunca i nailazak teretnog voza, evo ga voz. Nailazi lokomotiva 644017. Pozdrav svima još jednom. Evo ga. Teretni voz iz Podbare za Pančevo. Ovo ide uživo, a ovo snimam. Dva snimka ćemo da imam. Ovo mi ide uživo, ovo da. Pa ništa. Šta si radio? Ne, ne radim ja. Nisam nikad, nekad i nekad nešto ako stigne ovako malo. Pa vidim da. Snimao sam u jednom gradu pre, dakle, već sam ovu, kao želim, promenada. Ne, no, kao učio pevaču što svira harmoniku.